spremni? Jesmo, kapitane! Jutro. Sneg pada. Znači, ja mislim da je ovo idealno vreme za vožnju kvada. Bila je jutros i neka kiša, ali u suštini to jeste poenta. To je pravo vreme za ovo. Osjećaj fenomenalan. Ajmo na vožnju. Pazi, ima mnogo granja. Ovaj motor jeste za ovakve vožnje. Šta kažeš, sine? Da. Ajmo gore! Šta? Neću ovde, ovde nije baš mesto za to. Zato što ima puno kamenja. Thank you.
smo mi bili gore. Gde, tako? Da, ajmo sad. Sve vožnja sa zadnjim pogonom. 4x4 nisam ni uključio. Volim. Da. Pa sine, kako ovakav video da ne izbacimo na kanal? Ti je lagano za kvad, bre. Ovo silazi bez problema ovdje. Česma u... Kako su uopšte stavili cijevi u to? Ne treba ću sve dodati drugi put. Tamo, hajde. Hajde. Preko njive, a?
može da se uđe u šumu. Ne može. Nema ulaska. Davide, si dobro? Kako da mu ne bude super, kome ne bi bilo lepo? Mama, možda i ti je... Najbolji planet na svijetu je ovaj, kome se mu ne bi.
Idemo. Jel ti se ide kući? Idemo. Idemo da ručate. Da ga isključiš. Da. Smeš. Gas. Na ključ, da. Pokreni. Pokreni ključ. Bravo.